Dobro jutro Srbijo, kao na da... srpskim medijima. Opet problemu piju, kako kaže odruženje penzionera, dakle, javašluk u radu pio fonda, imovinom penzionera se ne upravlja po zakonu. Dakle, čak ni oni koji su najverniji glasači Aleksandra Vučića gledajući ih kao jednu klasifikujući ih, da kažemo, kao jednu grupaciju unutar biračkog tela i strukture stanovništva srpskog naroda i ostalih naravno, koji žive na teritoriji Srbije, a imaju pravo glasa, vidimo da ni prema njima Učić nije milosrdan a kamo li prema političkim protivnicima gde koristi policiju da ih hapsi, službe da ih prisluškuju, prate, ucenjuju i tako dalje. I tako dalje. I ulazim u sve više i više e, diktatorski režim, ali očigledno je narodu dovoljno dobro da ne uredi ništa povodom toga. Udrženje sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije istaklo je da je danas Izveštaj Saveta vlade Srbije za borbu protiv korupcije da Republički fond za penzijono i invalidsko uskuranje stvara gubitke, dokaz da se s novcem penzionera i zaposlenih ne upravlja u skladu sa zakonom. Kako se ističe javašlok u radu i finanskom poslovanju je posledica i neustavnih izmena zakona o PIO iz 2014. godine, svetimo se i dalje SNS bio na vlasti, kojem je ukinut nadzorni odbor fonda, a upravni odbor u kojem su korisnici, penzioneri i osiguranici, imali su većinu od 21, 21 člana, koja je sad smanjena 7 članova, kojem vlada ima većinu. Na takav način je upravljanje fondom PIO podržavljeno, iako nije državni organ, ističe se u saopštenju. Naglašava se da u fondu PIO ne postoji organ za unutrašnju kontrolu rada, organa i pojedinca, zbog čega ne radi nesavesnost i neažurnost trpe građani i penzioneri kojima se na ovakav način uskraćuje ili odlaže ostvarivanje zakonskih prava. Stranačko kadriranje, ovo je već problem koji imamo gde god hoćete, u bilo kojoj profesiji ili bilo gde, dakle, ako imate ulaznicu u pakao, budete deo tog ovaj, demonskog udruženja na vrhu sa džavolom lično, onda možete sve, možete da vidite gde hodu hoćete, povećavaju vam se svi benefiti mogući, unapređenja i naravno neadekvatno zapošljavanja, ali evo ovde konkretno reč o fondu PIO, je dovelo do drastičnog povećanja nezakonitog postupanja organa fonda u upravnim postupcima u kojima građani traže ostvarivanje svojih prava, ali čugledno ih ne dobijaju. Dodaje se da je potrebna temeljna reforma fonda kojem bi upravljanje bilo vraćeno vlasnicima, ispravljena diskriminacija dela penzionera i obezbiđen dodatni izvor prihoda i smanjena zavisnost budžeta, kao i ispostavljanja kontrola uplata, da li poslodavci uplačuju doprinose na stvarnu zaradu ili ne. Udržanje je pozvalo vladu da predloži izmene zakona o PIO kojem bi u fond bio vraćen nadzorni odbor i većinsko upravljanje predstavnika penzionerskih i sindikalnih organizacija zaposlenih jer će samo tako biti uspostavljena potrebna javnost i efikasna kontrola kvaliteta i zakonitosti u radu. Videli ste kao što smo rekli mnogo puta i sada oni neće stati sa tim planovima i gledače dužite ne samo PIO fond Nego bukvalno sve što postoji u ovoj zemlji, od bilo kakvih a, institucija ili preduzeća ili bilo čega drugog što ima javni značaj. Dakle, da radi za javnost, da bude u službi naroda. To ćemo vidjeti vrlo brzo. Hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.